naš novi video na StickTubeu, ovaj video će biti specijalan. Zašto? Zato što neće biti sama, iako sam sad trenutno sama, a vidjet ćete o čemu se uskoro radi. Ovaj klip ste gledali sličan kad smo Marko i ja igrali challenge sa brašnom. Tada smo nas dvoje jedno drugo postavili pitanja koliko se zapravo poznajemo i ako pogrešimo ide glava u brašno, jednostavno, tako da znate o čemu se radi. Bekirca se je već malo nervozila, dobro. Ovaj put ću imati, ja ću biti ta koja ću postavljati pitanja ove dve osobe, vidjet ćete koje su u pitanju, i one će odgovarati na kako oni znaju, koja osoba pogreši, ta glava ide lepo, molim, u brašno, i to je to, ništa specijalno tu nema komplikovano, pitanja su zanimljiva, vidjet ćete, ima negdje oko 20 pitanja, ja sam to iz glave tako smišljala šta bih ja to volila da oni znaju o meni, i vidjet ćemo naravno ko je bolje. Prvi gost je Marko Miković! Dobar dan svima, pozdrav, mene već znate, verovatno ste gledali neki od klipova na SickTubeu. Da, poznato lice. Ja sam inače poznata faca. Da, to je naš prvi gost. Marko, ti ćeš odgovarati na pitanje vezano za Lunu Đogani Miljković, koliko je zapravo poznaš, jako se već pokazao da je dobro poznaš, ali ovaj put su drugačije pitanja. Ja branim titulu. Ti ćeš se takmičiti protiv Nine Đogani! Imaš nešto da kažeš? Imam da kažem da me jako zanima ko zna bolje tebe. I mene jako zanima, iskreno ovo. Ne znam, ima neko ko više hoće da te on bolje pozna zato što se svaki dan zajedno i onda ne znam neko... Nema to veze, vidjet ću. Mislim, ja sam živjela sa njom... Ceo život. Ceo život, tako da... Ali menjaju se stvari, to okej. Samo moram da kažem da ovaj challenge ste vi upravo predložili. Ja sam ovaj challenge vidjela na vašim predlozima, tako da eto, ja sam ispunila vašu želju i to je to. Bilo je da Nina i Marko se takmiče kome bolje poznaje, mi ćemo to sad uraditi, tako da možemo da počnemo. Možemo da počnemo. Možemo. Takmičari spremni? Spremni. Dobro. I još jedno pravilo, da. Znači, da se ne bi ovdje, ne znam, u glas vikali, tako to, mi smo civilizovani ljudi, valjda. Ovaj, mi ćemo ovako to uraditi, da ko zna odgovor, taj prvi, bez ono, ne mora ništa naglo, ništa jako, uradi ovaj zvuk i taj ima pravo da prvi odgovori. Polomit ćemo se ovdje. Ovo nam je tako. U slučaju da taj pogreši, on svakako ide u brašno, ali onda ovaj drugi ima pravo da odgovori na pitanje ako možda on... Da ne bi išao. Idemo. Ruka, izvini. Idemo, ruka, ruci. Ajde. Prvo pitanje glasi. Dobro. Koje mi je omiljeno jelo? Izvolite, Nina. Javila sam, ne znam, tako se znam. Ne znam, ne znam. Aj, pokušaj. Šta volim da jedem? Pokušaj, vraćaš u nazad, ajde. A možda mi pomagaš samo šta? Nema pomaganja. Nema. To je već, nema to. A, nema, nećemo. Što si se javila? Što se boriš? Mislila sam, mislila sam, nešto što zna. Vidi se da si malo postavljena. A čekaj, a šta sad? Ako se ja ne javim... A ti si se javio? Nisam. Imaš priliku da odgovoriš. Ako pogreš, ne ide tvoja glava u brašno, se nisi javio. Tako ćemo da igramo. Bravo, sviđa mi se. Evo, višao sam ja pametno. Ali mislim da znam, ali nema veze. Dobro, izvoli. Pa neću sad, što? Pa ne, reci, možeš, pa dobišeš pojem. Reci ti. Biftek. Biftek u ljubav. Tako je, ljubav ima. Čepavica. Izvini, Liki, žao mi je. 1-0 za Marka Miljkovića. Idemo bre. Drugo pitanje glasi. Drugo. Koga bih htjela upoznati od poznatih ličnosti? Izvoli. William Levy? Ne. Rebelde? Ne. A imaš još jedan pokušaj. Tri pokušaja imaš. Jel strano, jes? Da, koga ja najviše volim. Španci, jel tako? Pa ne znam, ne. Ali nisi, rekao si Rebelde, William Levy, no su Španci, nije. Nisu. Dobro. Seksi grad, one žene. Izvoli. A koga ti voliš? Pa možda onaj, kako se zove, onaj... Ako je rekla ona, već nemoj. William Levy nije, da, nego onaj, kako zove onaj drugi? Kako se to promenilo tako brzo? Kako beš onaj što liči onaj... Zac Efron, nije. Ne, ali nisam se javio. Dobro. Nisam. Nije, okej, da kažem. Britney Spears. Ja nikom ne volim još od Britney Spears. Britney, ako gledaš ovaj video... Britney, molim te, call me baby, one more time. Hit me baby, one more time. Da, moguće. Okej, idemo dalje. Treće pitanje glasi, moj najdraži film. Ne znam, nijedno ni drugo. I šta sad ako se niko ne javi? Pa ništa.
Kako ništa? Pa ne znam šta je. Pa ide oboje u glavu. Pokušajte oboje da odgovorite, eto. Pa. Nešto približno, jel, ako ne znam. Nema približno, pa nema. Ja mislim... Da nije onaj notebook? Nije. Nije. A nisi se javio? Dobro, neće. Lesa se vraća kući. A da nije onaj što je nastavak sad bio u bioskopu? Ne, volim, ali nije mi najdraži. I skoro sam ga gledala, zaboravio si, Titanic. Titanic mi je onaj film, da. Ja rekao neki novi. Pa kakav Lesa se vraća kući, to mi se prvo nije ni svidio taj film. Znači nemamo poene sad. Okej, nema, da. Zočaram. Četvrto pitanje, ovo je sad, znači nije, ovo kako zvuči. Šta me najviše nervira kod Marka? A pa... Sad vi vidite, hoćete se javiti, nećete, odgovarate svakako. A borimo se jedno protiv drugog. Da. Čekaj, čekaj. A možda bude bilo šta, više ja se uopšte ne javljam, a dobro mi ide. Ajde javi se, nemoj da odgovaraš ako se ne javiš, ajde. Ajde, neću joj rizikujem. Ne odgovaraš? Ne. Dobro, ti Nina. Ajde, za 1-1, za izjednačenje. Ajmo. A glupiću, ne znam glupi. Da, što mora da bude upravo, što ne znam, što se ne izvinjava prvi, ne znam, to je, jel? Nije, nema veze, nema veze, nisi se javila. To odsustvo nekada, kada je odsutan je dosta, nije tu fizički, on negde ode zaluta negde. To u životu mi nisi. Ne mogu da dođe, pa eto. Peto pitanje, šta me najviše nervira kod Nine? Šta? Lenjost, ajde ti priča da nam dok ne pogodiš. Ajde imamo vreme. Trošenje novca. Na, nisi nijedno pogodila. Buđ buđ. Čekaj. Još ajde, jedan buđ, imaš tri. Mogu će da to ne znam, non stop ti nešto smeta. Pa ovo mi najviše smeta. Buđ buđ. Ajde pa ću ti reći šta. Ajmo buđ u... Što ti najviše zameram? Kad smo u društvu. Kad sam u društvu... Eto, pomogla sam. Kako jedem? Ne. Ne zainteresovanost u društvu. Buljanje u telefon. Sedmo pitanje. Ajde. Sad vi odgovarate jedno ili drugo. Ajmo. Kako smo loši? Bioskop ili klub? Izvoli. Bioskop. Bravo. Htio sam ja. Ne. Nisam se javio. Jedan. Osmo pitanje. Tri stvari bez kojih ne izlazim iz kuće. Jao, brate mi. Torbica? Dobro, torbica, ne. Pare. Ne, u torbici. Aha, u torbici? Da. Ključevi. Razmi si malo, dobro, jedan. Jeste. Telefon. Jeste i? Pare. Jeste. Bravo, to je to. Ajde. Deveto pitanje, isto brzo, čokolada ili sladoled? Ajde. Čokolada. Jeste. Ajde malo brže, pa možda se javi. Deseto pitanje, destinacija na koju bih voljela da idem? Maldivi. Nije. Amerika. Gotovo! Ajde! A Nina ima tri! Ajde! Moraš nekad obrati! Mora! Tako. Nina ima tri, jer tri stvari da gađa. Ovo je prvo ubacivanje u glavu. Eto. Ajde. Ovo nije fair. Približi se malo. Pa ja. Amerika. Amerika, da. Tako je. Rekao je Amerika. Po drugoj pute. Ma neće mi priznat. 11. pitanje. Tebi bi sve priznala, meni ništa neće. Koju, hoćete još malo brašno, koju svoju osobinu bih izbrisala da mogu? Pa mogu da lupim, ajde, ali ne znam. Evo ja znam. Koju svoju osobinu? Hoćeš opet da lupim, pa sve oprava. Ajde. Iskrenost. Ne. Izvoli. Mogu da, nisam se javio. Dobro, pogodi, ajde. Možda inat? Ne. Histerija. 13. pitanje. Pa dobro, to nije baš... Histerija, pa jeste, histerična. Nisi ti ovako histerična. Da. Pa kako nisam, kad si zlasla. Ali onda kad izbaciš histeriju, onda izbacuješ svu emociju. A dobro, znači neću nikad promeni. 13. pitanje, omiljena serija. Sex i grad. Jeste. Ja tako brzo, ona je baš brza je. Uglavnom pobeđujem. 14. pitanje, trenerka ili suknja? Trenerka. Tako je. 15. pitanje, delfin ili konj? Marko. Konj. Bravo. Tako je bre, idemo dalje. 16. pitanje, da li više volim da spavam ili da jedem sad kiše? Jedeš na kiše. Tako je. Jao. 17. pitanje, imate još 4 pitanja, skoncentrišite se, dragi moji igrači. Hej. Bazen ili more? Nina. More. Jeste.
18. pitanje. Auto ili avion? Ti ne znaš? Ne zna, zna. Kako miš auto ili avion? Šta više volim, čime da putujem, avionom ili auto? A, avion, avion. Tako je. 19. pitanje. Kupus ili grašak? Kupus. I 20. pitanje je... Kako su to pitanje ili ili? Najveće pitanje, verujem. 20. pitanje. Aha. Posljednje pitanje. Ajde, beba. A skoncentrišite se vrlo dobro. Moramo... Evo, aj beba nakreće, da. 20. pitanje. Koga više volim? Od nas dvoje? Marka ili Lunu? Marka ili Lino? Me zjebao, da? Pa šta da kažem ovo? Kako je to pitanje? Šalim, za ovo je bilo pitanje. Sljedeće pitanje, koliko kilograma imam? 72. E... Šta? Nije 72. Kako? Evo ja ću. 74. 76. Oboje. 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 Dole! Dole! 71. A za hvala jedno lepo. Kilo, pa sad za jedno kilo, to si mogla priznaš, valjda. Ne, može, mora tačno da se kaže. Može našto. Ovo je 20 pitanja. Već kako je brzo proletalo. Baš proletalo. Ali zanimljivo je jako bilo, ali da? Jeste, meni, znači, meni ja iskreno ne mogu da znam ko je pobedio, nisam upisivala, mislim da je Nina, iskreno, mislim da je Nina pobedio. Ne znam, šta je bilo? Ko je pobedio, šta će da radi? Ili... Beba nam je malo uznemirana. Da. Dovedi je malo da je snimamo, ajde. Dođi, Beki. Možda je bude zanimljivo. Dođi, dođi, pa ja sam samo ovdje sedim. Da vidim da li prepoznaje tatu ovako brašnjavog. Će da se uplaši malo, a? Ne. Pa neće, ona... Vidi ovog što se uplaši, nije ništa radi od brašnja. Ja sam jedina ovdje komunira. Wow. Eto, malo zapostavili smo te, bebac, izvini. Mija! Ali mi smo tu. Ajde, mene, molite da vidite. Gdje je tata? Mija! Mimi! Mimi! Vidi, vidi. Eto, dragi gledalci, ovako možemo i da odjavimo ovaj klip. Skupu. Ovo ste vi tražili, dakle, članovi Sikter štaba su ovo tražili. Mi smo ispoštovali vaš zahtev. Mi smo ispoštovali, snimit ćemo još nešto što ste vi tražili. Tako je. Budite uz nas, tu hvala smo, hvala. Hvala što ste pratili, je da to značite ko je pobedio, šta ćemo, ko pobedi? Ko pobedi, opet će članovi nešto da smisle za njega. Eto, ili ko je izgubio, opet ćemo da postavimo ovaj post. Hvala ti, pozvali da budem gost u vašeg... Nadam se da je bilo zanimljivo, da ste ajde, uživali. Ajde, više i ja jedan klip da budem... Komentarišite, lajkujte, subscribeujte se i to je to. Hvala vam, pozdrav od naše bebe Mije i ćao! Ćao!